Škola glume, umetnička radionica Kesić. Ovo je poligon gde smo hteli da pokažemo klincima kako u stvari funkcioniše glumac na sceni. On mora i nešto da radi fizički, i da govori tekst, i da pazi na partnera, da vodi računa o celoj situaciji koja je na sceni. Tako da je negde ovaj poligon najbolji za vežbu, a to možete da radite i kod kuće. Važno je da se razvija timski rad, da se razvija neka vrsta mašte, sad oni razmišljaju kako će uzeti ovo, vratiti ono, to sve vreme je mozak aktivan, to je nešto novo za njih, novi je poligon, oni su tek sad došli, tu su se skupili i onda to sve treba da se objedini i da oni stignu na cilj prvi. Zamislite da možete da kažete samo stala mala mara, ali nešto treba da se dogovorite. Stara mala mara, stala mala mara. Stala mala mara. O, vi ste ovog puta pobedili.